Prošle godine smo napravili neki ukupan prihod od 135 miliona eura i profit preko 6 miliona eura. I naši radnici imaju stipendiranje svakog deteta bez obzira šta studira. Naši radnici svako nagrađeni za novorođeno dete, ako je prvo je 1000 eura, ako je peto 5000 eura. Ja sam čovjek koji ima svoju kičmu, koji uspravno hodam, koji stojim, koji ima svoj obraz. Ja teško mogu da se savijam i da prihvatam nešto što nije dobro ili što nije tačno i nisam tu imao afiniteta. Ja imam veliko bogatstvo, to je 6 sinova i 1 kćer. Ja ostavljam veliko nasljedstvo svojoj deci, a to je časno ime i prezime. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Ovu epizodu podržala je IT kompanija Quantox kao i Mokrogorska škola menadžmenta. 24. juna u Beograd dolazi autor bestsellera Serendipity Mindset i Connect the Dots, ekspert iz oblasti inovacija Christian Busch. Imaćete prilike da ga uživo čujete i vidite na predavanju koje će održati u Crown Plaza 24. juna, a svi koji dođu preko kupona Business Pri C imaju 10% popusta. Link za prijave za predavanje je u opisu podcasta, a vidimo se 24. Ako ste top menadžer ili vlasnik biznisa sa preko 8 godina upravljačkog iskustva, onda je MBA Memba 2.0 prava stvar za vas. Ovo je već 10. generacija programa koji su pohađali lideri globalnih kompanija, lokalnih, predavači su istaknuti privrednici, profesori sa domaćih univerziteta. MBA se održava gde drugo nego na Mokroj Gori, imate priliku da upoznate i učesnike programa i alumni zajednicu koja već toliko je narasla za ovih 10 godina. Link za sve informacije je u opisu podcasta, upisni rok je otvoren do oktobra gdje možete zakazati intervju sa koordinatorima programa i da vidite da li je taj MBA za vas. Neko skaliranje, dalje neki ono level, ako ćemo da krenemo. Prije za dobro. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas u gostima imamo legendarnog direktora, čovjeka koji je skoro pola veka u Metalcu iz Gornjeg Milanovca, prošao sve reforme, sve krize, izvukao Metalac iz najvećih kriza i danas je Metalac ono što svi znamo, uspješna firma, uspješna domaća firma, a u pitanju gospodin Dragoljub Vukadinović. Dragoljube, dobrodošli u Biznis priče. Hvala, bolje vas našao i hvala na pozivu da učestvujem u ovoj vašoj biznis priči. Nadam se da će se svideti gledaocima moja priča. Kako ne, sa 50 godina upravljačkog iskustva, neko ko je prošao sve te sisteme, uspešno se prilagodio, to je velika stvar. Pa da krenemo, otkud vi u Gornjem Milanovcu, niste odatle, niste ni blizu, kako ste završili tamo? Ja bih počeo tu priču malo ovako, čisto od mladosti, od mog rođenja. Ja sam inače rođen u Mojkovcu u Crnoj Gori. Moj otac je vojni, majka Darinka, imali su 7 dece, 6 sinova i 1 kćer. Otac uz neku svoju platu, kasnije penziju, neku boračku i majka kao domaćica, imali su još neki dodatni prihod u poljoprivredi, se trudili da svu decu i u školu i tako i nije to tako bilo lako. I moja zahvalnost roditeljima za taj trud, jer smo od nas 7, 6 nas završili srednje škole ili fakultete, a i srednju školu smo morali završavati u Podgorici jer nismo imali bliže srednje škole. Ja sam posle završetka srednje škole upisao tehnološki fakultet i na tehnološkom fakultetu kad sam završio 4. godinu, moj otac je rekao da mi je školovao. Ja pitam kako je školovao, pa kaže 4 godine. Pa kažem, tehnološki fakultet traje 5 godina, pa kaže kako 5 godina, pa vidiš ovi naše tamo komšije, prijatelji, njihova deca studirala pravo i ekonomiju i 4 godine staje fakultet. A kaže, vidiš i da se tvoj mlađi brat upisao tehničku školu u Podgorici, ja ne mogu da školujem obo dvojice. I ja onda sam rekao ocu školu i ti mlađeg brata, ja sam onda tu godinu 5. pa i sledeću 6. koju sam sebi dao malo dopusta, radio na igrankama na tehnološkom fakultetu preko studentskog centra i tada su svirale popularni bend Crni biseri, koji su tada bili, uzeli se, jedan od prvih i najboljih bendova u Srbiji. Lepo smo to zarađivali tamo, dovoljno da se mogu školovati, da mogu priuštiti sebe neke onako studentske povlastice koje, a inače sam živio u studentskom domu, pa nisu mi baš trebali neki veliki prihodi. Tako da sam nekako počeo mlad sa tim biznisom i da za sebe da stvaram.
Po završetku fakulteta zaposlio sam se u valjonici Bakra u Sevojnu, čiji sam bio stipendista i posle 7 meseci sam napustio iz razloga što nisam mogao zaposliti svoju suprugu i otišao sam u Željezaru Sisak. Ali da se malo vratim na valjonicu Bakra Sevojnu, inače nisam, bio sam odličan đak u školi, srednjoj, bio sam dobar fudbaler, trenirao sam sport, ali kad sam došao na fakultetu nisam imao radne navike i nisam bio neki sjajni student i nisam bio momak koji je većao, ako bi se po tome gledalo. Kad sam došao u valjonicu Bakra, imao sam problem da prva 2 meseca sam skoro svaki treći dan kasnio na posao, posao je počinio u 6, završavao u 2, u 6 se zatvara kapija i sledeće otvaranje je u 7. Tako da ja dođem, to je bilo zimsko vreme, i onda skoro sat vremena čekam pred kapijom i tako. Posle 2 meseca nekako mi je kliknulo u glavi, rekao, Dragoljube, moraš da radiš 40 godina, ne može ovako. Od tada ja u životu nikada nisam zakasnio na posao, bio sam stalan. Znači, to je ta škola. Da. U Željezari Sisak sam proveo 2,5 godine i mislim da mi je to bila jedna isto jako dobra škola i dobra škola uopšte, sam radio jako dobre 2 firme, u Valjonici Bakra, koja je bila ta jedna poznata i velika i priznata firma u Srbiji, i Željezara Sisak, koja je isto imala 5-6 hiljada radnika i bila jedna jako dobro organizovana firma. Želeo sam da pređem negde u Srbiji, da radim i pokazalo, pročitao sam konkurs u politici da Metalac traži tehnologa, inženjera. S obzirom da sam ja, putujući na fakultet, često sraćao u Milanovac, odnosno autobus koji me vozio za Beograd i odmarao tu u centru Milanovca, mene se kao grad sviđao i rekao sam, dobro, idem u Gornji Milanovac, i došao sam tako u Gornji Milanovac i došao sam u Metalac. Nisam imao nikoga da se raspitam kako je je taj Metalac, kakav je ko firma, ali sam u Gornjem Milanovcu inače sve čuo najbolje, da je to privredno čudo koje je pored Velenja u Sloveniji važio kao grad sa najboljom industrijom u tadašnjoj Jugoslaviji. Kad sam došao u Metalac, shvatio sam da je to firma ipak koja je ponajslabija u Gornjem Milanovcu, sa čestim nekim problemima i sa čestim sanacionim programima, ali došao si, uhvatio sam se u kolo i počeo sam tu da radim vredno. Iskazao sam se brzo kao stručnjak za emailiranje i za deo posla koji sam radio, posle toga kao organizator, i tako da sam napredovao i bio sam vrlo brzo i upravnik pogona i šef proizvodnje, direktor proizvodnje, tehnički direktor. A koji su najveći problemi koji ste tu primetili kad ste došli u Milanovac? Jeste videli da nešto možete vi da promenite? Pa vidio sam, to je, firma je bila jako mlada, ona je nastala 59. godine, ja sam došao 75. godine, 16 godina. Direktor koji je bio pre mene malo duže, znači bio je direktor od 62. do 73. godine, napravio je veliki iskorak i premjestio je fabriku iz centra grada i sa 140 zaposlenih primio je novih 800 radnika, napravio novu fabriku. Ti radnici nisu imali industrijsko iskustvo, nisu imali, imali su, bili sa raznog životnog doba od 20 do 50 godina, i nije bilo lako da shvate da je posao najvažniji, da njima nekad bilo važno i poljoprivreda i neki drugi poslovi. A ja sam došao iz dobro organizovane firme gde je bila dobra rad, disciplina, red, dobra dokumentacija, sređena firma, i tome sam težio i odmah sam imao nekako šansu da iskažem to svoje znanje, i uz podršku generalnog direktora brzo smo napravili firmu da firma bude takva kakva jeste, i već posljedno 3 godine smo počeli da ulažemo i u modernizaciju Metalca, i već 80. godine mogu da kažem da smo mi, oni koji su nama bili idoli, a to je Emo Selje, i Gorica, Zagreb, mi smo ih maltene tehnološki sustigli, pa i po kvalitetu i po dizajnu i tako dalje, tako da smo se uhvatili u korak sa Evropom. Dosta nas je tome i natero izvoz. Naš direktor je tada bio iskusan čovjek sa koji je prošao dosta firmi, od Magnohoma Kraljeva pa redom, i imao je dobro iskustvo i znao je da je izvoz jedini spas, i taj izvoz nas je natero isto da radimo kako treba, da vidimo šta je to što kako treba raditi, tako da smo postali dobra firma, već relativno dobra firma, i već posle 80. godine. Danas imate nekoliko firmi u grupi, a šta je bila tad glavna delatnost? Glavna delatnost je bila samo emelirano posuđe. I to su bile firme koje su bile 4 firme
Najbolja je bila Ema Celje, pa Gorica Zagreb, pa onda ta Struga u dolje u Strugi i Metalac ko najmlađa fabrika koja je nastala 59. godine. Mi smo se već posle 80. godina, da ne kažem već 90. godine, svrstali među najbolje fabrike u tadašnjoj Jugoslaviji i jedina fabrika koja je ostala bez obzira i na 120 godišnjicu tradiciju EMA i na 100 godišnju tradiciju Gorice, mi smo kao mlada fabrika jedini preživjeli i sad egzistira na ovim prostorima. Ja sam došao u Milano, kažem kako sam, možda vas interesuje kako sam i postao direktor. Ja sam u Milanovcu radio uspešno, bio sam uspešan, nisam u početku bio prihvaćen od zaposlenih jer sam tražio red, disciplinu, tražio sam kvalitet, teško se tome privikavali i nisam bio u početku omiljen kao rukovodac. Kasnije su shvatili da sam ja pravedan, pošten, da nema privilegija niko bez obzira ko je, šta je, tako dalje. Prihvatili su to i onda sam ja postao jedan od omiljenih rukovodlaca koji u kome su oni vidjeli, koji teži da ta fabrika bude napredna, da imaju sigurne plate, sigurno zaposlenje. Ja sam 87. godine malo nezadovoljan sa platama u Metalcu, sa svoja dva prijatelja, jedan je radio Metalcu, a drugi je bio već napustio Metalac, ali nekad je radio Metalcu, osnovao privatnu firmu u Poredu, zvala se Vumiko po prezimena Vukadinović Milićević Kozoderović, i počeli smo da se bavimo proizvodnjom ekstrudiranih delova plastike od polijetilena, ambalaže od polijetilena, i počeli smo da radimo duvanu ambalažu, znači male flašice od 10 ml do litra, uglavnom za farmaceutsku industriju. I što nam je dobro. Te 89. godine generalni direktor me je smenio sa mesta tehničkog direktora iz razloga što sam stalno bio glasan da treba da imamo bolje plate, treba da budu nagrađeni radnici. On je nekako, to nije bio voljan to da uradi i nastupio je štrajk u avgustu mesecu u kome su radnici tražili povećanje plata 20% i njegovo ismanjenje plata generalnog direktora 20%. On je dao nepoziv u ostavku. Štrajkački odbor je rekao da mi bi hteli Vukadinovića, ja sam već bio na izlaznim vratima iz Metalca da se posvetim samo svoje privatnoj firmi. Štrajkački odbor, ti društveno-politički radnici, to su predsednik partije, predsednik sindikata, predsednik radničkog savjeta, nisu bili voljni da ja budem direktor. Zato što niste bili u stranci. Da, što nisam bio partijski čovjek i što nisam bio čovjek koji bi njima dao određene privilegije kao što su im davali raniji direktori. I oni su rekli da, organizat ćemo jedan skup od 100 ljudi, najodgovornijih, visokoobrazovanih, svih upravnika, svih poslovođa, brigadira i oni koji kažu da će biti da koga žele. Da, i taj skup je bio, ja nisam bio na tom skupu. I počeli su redom i od prvih 40 koji su diskutovali, samo se jedno ime poteglo, to je Vukadinović. Onda je predsjednik radničkog savjeta zaključio, imali neki drugi predlog, nema, onda kao jedinstveni smo, pozvali su me i rekli su mi da zaposleni u Metalcu žele, a dolazili su mi radnici kući da me mole da prihvatim da budem direktor. Ja sam rekao dajte mi 3 dana da razmislim i moja supruga me ubedila i rekla je 1500 ljudi želi da ti bude direktor, da budeš direktor. Jeste da ti ovde ko privatnik zarađuješ 4000 maraka, a ko direktor ćeš imati 1200 maraka, ali bi bilo red da prihvatiš, da pomogneš, da ne izigraš to poverenje. I tako sam prihvatio. Ali sam rekao, prihvatam mojih 7 uslova. Ti uslovi su bili sledeći. Prvo, moja plata ne da će biti 20% manja, nego će biti duplo veća nego što je tadašnji direktor imao. Vi ćete imati povećanje plata ne 20%, nego 30%. 15 stanova da obezbedite da firma kupi gde ću ja dovesti kadrove, jer ovu firmu mogu samo da vode obrazovni kadrovi, a ne mogu da vode neobrazovani, trebaju nam stručnjaci, to su prihvatili i obećao sam im da će plata biti svakog 20. do 10 sati izjutra. I od tada se tu ništa nije, oni su to prihvatili, na radničkom savjetu izglasali, da sam ja direktor i ja sam počeo svoju misiju onako kako sam ja zamišljio da Metalac bude jedna od najboljih firme u Evropi što se tiče, jer imala je za to uslov, jer je bila tehnološki opremljena,
uveo sam dosta reda i discipline. Prvo sam smanjio broj zaposlenih na, sa 1500 na 1250, finim putem uz neke otpremnine, uz nekakav deo, bez nekih tenzija, jer je bilo premnogo zaposlenih. I pošto sam ja smatrao uvek da je radnički savjet jedan paravan za nesposobne direktore da kažu, evo, to izglasao radnički savjet, tako dalje, meni se te 89. godine u aprilu mesecu, kad sam ja već počeo neku modernizaciju Metalca, jednu veliku investiciju od 6,2 miliona maraka, moj direktor razvoja je 45 minuta objašnjavao radničkom savjetu zašto je to dobro da uđemo u tu investiciju. I oni su posle toga to izglasali bez jedne diskusije, digli s drugim. Zadnja tačka dnevnog reda je bila dodela pola litra mleka radnicima koji radi u kotlarnici. Oni su ostavili sat i 15 minuta, da li treba da dobije 8 njih ili 11 ovaj. Ja sam rekao da ste vi ste usvojili investiciju koja je teška 6,2 miliona maraka, koja može da da kvalitet, a može i da sahrani Metalac, i niste ni imali jednu red diskusije, ovo što je beznačajno za pola litra mleka, mi 25 nas najodgovornijih firme sedimo vas, slušamo sad. Oni su me napali, ja sam protiv radnih ljudi, ja sam protiv radničkog savjeta i tako dalje. Kad je Ante Marković počeo 90. godine privatizaciju, prva firma koja je krenula taj proces bio je Metalac. Već 91. godine mi smo, prestao je radnički savjet da postoji, bili smo akcionarsko, deoničarsko društvo, tako se zvalo, i otpočela je naša era. Bio sam tu pametan da u upravi ne uzmem, kako su to mnogi pogrešili, da upravi uzmu, da uprava bude 7 ili 9 ljudi, a da to budu ljudi koji su tu iz te firme, i radnici i nek tako dalje, mešoviti maltene, neki mali minimal. Ja sam hteo da uzmem eksperte koji su bolji od nas u Metalcu. A gde ste našli te eksperte? Te eksperte sam našao u Srbiji. Uzeo sam profesora Milačića, koji je bio profesor na Mašinskom fakultetu. Uzeo sam profesora Dragana Đurića, koji mi se svidio kao čovjek koji je predavao strategiju i planiranje i sa nekih skupova kojeg sam ranije uzeo. Uzeo sam gospodina Nikolića, koji je bio direktor kombikove firme inostranstva i znao je kako se radi preduzetništvo i šta je preduzetništvo i šta nam može pomoći. Znači, jedan iskusan privrednik koji je bio direktor Genexove firme koja je pravila godišnje 1 milijardu maraka prometa. I uzeo sam jednoga čoveka koji je bio direktor PKB banke, koji se razumeo u finansije, pre toga je bio finansijski direktor Kablova. Znači, nas 5 smo bili neka prvi neki upravni odbor, i peti je bio Života Stević, koji je bio direktor Interkomerca, preko koga smo dosta plasirali proizvoda i koji je na toj sednici izabran za predsjednik upravnog odbora i bio je sledeći 11 godina on predsjednik upravnog odbora. Jeste se plašali tih političkih uticaja, sad partijskih, da nećete moći da sprovedete to, da će vas neko sabotirati, da će tražiti da ubacite? Ja sam imao problema stalno. I stalno su bili pritisci da se uđe u partiju, da budem partijski čovek, i nisam ja njima trebao kao Dragoljub Vukadinović, ja sam njima trebao kao uspešan privrednik, jer je Metalac postao vrlo brzo uspešna firma. Ja sam postao 89. godine generalni direktor, mi smo već 90. godine, 91. godine pravili jako velike profite, dobre profite, počeli da se razvijemo, počeli da stvaramo nove programe, da ulažemo, i mi smo za nekih sledećih 7-8 godina uložili tadašnjih 50 miliona maraka u nove programe i modernizaciju Metalca, i mi smo stvarno postali fabrika koja je jedna od najboljih u Evropi. Reći vam da je 99. godine, posle svih sankcija i posle svega, na 40-godišnicu Metalca, veliki broj stranih partnera nije došao od 93. godine pa do 94. godine pa do 99. u Metalac. Kad su došli, veliki broj se odabrao stranaca, to su naši dobavljači, naši kupci, bilo ih je preko 50. Jedan naš dobavljač kad se vratio, mi je napisao jedno pismo na nemačkom jeziku u kome je rekao: moram da vam odam priznanje, gospodine Vukadinoviću, ali ću vam pre toga reći da moj džed je bio pre rata trgovac sa ugljem i propao je 33. godine u Nemačkoj. I on je bio tada pametan da se okrene ovoj proizvodnji metalnih proizvoda koji mi sad radimo i koji vas snadbevamo, da nastavi moj otac i da nastavim ja dalje.
A poenta je bila, moj deda je donio odluku u najtežijem vremenu, u najvećoj krizi Nemačke, on je donio pravu odluku. Tako da si ti u najboljim vremenima, najtežim vremenima u Srbiji koji su bili za Metalac, ti si donio najbolje odluke i čestitam, ja sam ponosan na Metalac kakav jeste i s obzirom da radim sa svim fabrikama posuđe u svetu, Metalac možete premestiti bilo gde u Evropi da se ne postidite. To mi je bio ovako jedan veliki kompliment. Da ne kažem ovako, od jednog uspešnog privrednika. I tako sam postao direktor i počeo da tome. Ja inače imam devizu da, ja sam inače po prirodi jako strog, zahtevan, da se mora raditi, da se mora biti disciplina, da mora biti kvalitet. Nema kašnjenja. Da, nema kašnjenja, nema kome. Postoje kazne za kašnjenja, za pravljenje škarta. To i dalje postoji. Znači, jedan put kasnite 10%, drugi put 20%, treći, pravite škrat. Ako napravite, polomite bilo što u pogonu ili nestane, pošto mora da kažete ko je to uradio, ako ne kažete, platit ćete svi. Krug čiste od 15 hektara, čiste 3 radnika i šišaju travu. Ko baci papire i tako dalje, ja dovedem iz Solnodinske zadruge, očiste i fakturišem radnicima. Prema tome, oni zadnjih već 25 godina ne bacaju papir, oni čuvaju krug, oni čuvaju sve. Znači, smatram da disciplina i nekakav strah od nečega da ćete nešto izgubiti ako ne radite kako treba, je taj neki koji čovjek u psihu menja i dovodi ga tome da on bude taj koji posle toga i pazi tu fabriku i vodi račun o njoj. Kako se to prilagodilo danas gdje imamo i fleksibilno radno vreme i neke drugačije uslove? Kako se taj sistem, taj kažnjavanje za kašnjenje prilagodilo? Pa mi nemamo danas, mi smo takva ipak proizvodnja koja radi u 3 smene i nemamo fleksibilno radno vreme, mi imamo striktno radno vreme za radnike u proizvodnji od 6 do 2, odnosno jedan deo od pola 7 do pola 3 i ta pomerena za pola sat imamo zbog predaje nekih smena. Ima i razlog, tehnološki razlog postoji zašto je to, od 6 do 10 i od 10 najveće do 6 ujutru. Uprava radi od 8 do 16 časova i nema fleksibilnog radnog vremena. Imate, može da to radi eventualno ovi koji rade u ERC-u ili nome, ali to je jedan mali broj koji to može. Znači, mi moramo da radimo strogo u definisanom radnom vremenu koje je tu. Znači, ti principi se nisu menjali vremenom. Nisu se menjali. I taj deo discipline, reda, rada i to poverenje koje su radnici stekli i koji su smatrali da insistiranje na disciplini, na napređenju, na insistiranje na tome da mi budemo firma koja će se ponositi svaki radnik koji radi u njoj i da će biti srećan što radi u Metalcu, je stvorilo zbog to tako kako jeste klimu, da smo mi jedna danas složna i srećna porodica koja će možda kasnije reći neku reč. Znači, taj deo, eto tako je, tako sam ja započeo svoj uspešan rad. Po toj izvršenoj privatizaciji mi smo se Đinčićevim zakonom koji je nastupio 1994. godine, 1995. godine, mi smo vraćeni zato što je bio deo otplate koji je bio 1992. godine, otplate od strane radnice, mi smo kupili sami fabriku radnici. Ja sam insistirao na tome da kupimo sami fabriku i tu u tom početku nisam čak ni ja bio najveći akcionar, bio je jedan trgovački putnik, tako da. Znači, niko nije imao nekakav veći udeo od 1%. U tom prvom trenutku? U tom prvom trenutku. Hteo sam da budu radnici, akcionari, i oni su to apsolutno bili. Međutim, otplata koja je bila 90. i 91. i mi smo tu otplatu završili 92. godine, 92. godine je bila značajnija pod inflacijom, nama je taj deo smanjen i mi smo bili jedna od retkih fabrika koja je vraćena na podešavanje od 58% da nam se priznaje vlasničke strukture, a da onih 42% se mora privatizovati po novom zakonu. Skoro većina preduzeća drugih je većina, mislim nije bio Sintelon i još ne znam, možda Hemofarma, skoro većina ostalih firmi je vraćena na 2 ili 3% da su stekli, jer su to otplaćivali kad je bila najveća inflacija, što je i s čime sam ja bio i saglasan. Kasnije smo 97. godine po novom zakonu, odnosno 98. izvršili transformaciju ovih 42%. To je bio sad novi zakon u kome si morao 60% od tih 42% da podariš besplatno zaposlenima, a onaj ostatak je bio na prodaju.
Nažalost, pokazalo se da svi oni ljudi koji su kupili ove akcije, izvadili pare iz džepa i kupili, oni su jako čuvali metalac i držali su do toga i nisu prodavali te akcije za budi zašto. Oni koji su dobili, oni su prvi izašli na berzu 2002. godine i prodali su akcije u nekoj vrednosti od 6 eura, koliko je bila neka najniža cena, pa do 15 eura maksimalno, a oni koji su platili te akcije, niko od njih to nije uradio u tom vremenu, sačekuje da cena akcije na berzi porasle, da berza proradi i većina nas je to posle toga da bi vratila kredite koje smo uzeli, a ja sam obezbedio preko Kulske banke i Čačanske banke da svi radnici koji žele da kupe akcije mogu da dobiju kredit, a da zalog bude ovaj akcije. Kad otplate te akcije, onda će biti tek, kad vrati kredit, onda će te akcije tek biti njihovi, da tada su bile ko hipoteka na kredit vlasništvu ove dve banke. Tako da su ovi koji su to kupili, oni su posle toga prodavali od 30 do 50 ili do 60 eura. Koliko Koja najviša cena bila ta nekih 60? Pa bila je najveća 60 eura. Bila. Sadašnja cena naših akcija se kreće od 17 do 20 eura, varira kako jeste, ali sadašnji broj akcija je dupliran. Veći broj, imali smo tada 1 milion i 20, sad imamo 2 miliona i 40 akcija. Tako da bi to bio neki ekvivalent tom nekakvom tadašnjem, negde oko 40 eura, kad bi se svelo na broj akcija koji je tada egzistirao. Tako da sam jako ponosan što i sada u fabrici imamo 53,5% imamo da zaposleni drže svoje akcije. Mislim, trenutno zaposlenih malo ima, ali to su uglavnom bivši radnici, penzioneri koji su tiši, tako da neki kontrolni paket i dalje imaju radnici metalca. Od firmi ko je uzeo akcije? Od firmi? Ovaj drugi deo, privatni, ko je od velikih firmi kupio te akcije? Od firmi nije kupio niko, kupili su investicioni fondovi, to su uglavnom bili investicioni fondovi, drže oko 40% drže investicioni fondovi. Znači, mali deo investicioni fondova ima ovde koji su pojavili uglavnom u osiguranju naših, a uglavnom su to strani investicioni fondovi bili od američkih, švedskih, od raznih strana koji su dolazili i oni drže taj deo od 40%. Znači, mnogi su, neki su prodali, menjaju se, ali to je nekakva već stabilna. 53% drži i podrže zaposleni metalac, a onih 5-6% drže razna fizička lica sa teritorije i Srbije, i ovih drugih bližih republika. Imamo akcionara koji su iz Slovenije, iz Hrvatske i susednih zemalja. Kako ste preživeli te sankcije 90-ih, gde je inflacija, vi ste bili fokusirani na taj izvoz, embargo, kako ste taj period izgurali u metalcu? Pa, bio je jako težak to period, suviše velika inflacija, sankcije, tu smo se snašli da nastavimo izvoz, koji nama je uvek izvoz bio u posuđu, skoro 70% izvoza je išlo u izvoz, a 30% domaće tržište. Imali smo dobru reputaciju izvoznika, imali smo dobre cene, ali smo važili kao partner koji ima sigurne rokove isporuke i dobar kvalitet. Mi negde od 84. godine, kako sam ja postao tehnički direktor, mi nismo i nemamo reklamacije na naš kvalitet. Mi nemamo kašnjenja u isporukama i to je jako važno za jedan deo partnera koji želi da ima stalnog snabdevača i većina partnera u Evropi pa i u svetu, u Americi gde izlazimo sa dosta, traži nekoga ko će biti siguran dobavljač da kupi jedan deo toga, a onaj drugi deo će kupiti po 30, 40, 50% nižoj ceni u nekoj drugoj zemlji, u Turskoj, u Kini, u Indoneziji i tako dalje, ali mora da ima jedan deo nekog od pouzdanih. Mi smo tu na rubu Evrope, ali pouzdani dobavljač za većinu dobrih. U koje zemlje ste izvozili najviše? Koja je prva bila po izvozu? Pa mi smo, nekad je to bila Nemačka, sad nam je to Amerika, ali je Nemačka i dalje prisutna, Španija, Francuska, Engleska. Izvozimo negde oko, kad saberem izvoz i ovih drugih proizvoda što tiče metalčevog sada asortimana, ne samo posuđa, to je bojlere i sudopera, mi izvozimo negde u 35 zemalja. Negde više, negde manje. Izvozimo dosta i u Rusiju, ne tako mnogo kao što bili smo se jedne godine zaleteli, pa smo napravili izvoz od 8 miliona eura, onda je nastupio pad rublje od
50% i mi smo izgubili ogromne pare zato što mi ne možemo prodavati robu napred, nego naša firma Mosi koja tamo radi, ona prodaje, naplaćuje to isto za 60 i 90 dana. A to bilo sad ili pre toga? To je bilo prije 10 godina i od tada smo rekli mi ćemo biti u Rusiji prisutni sa 3 miliona i da mi raspodelimo naš izvoz što više zemalja, da ne zavisimo baš. Ispostavila se kao dobra odluka pod, sada. Tako odluka. Mi, da, sad trenutno mi sa izvozom isto nema. Tako da je taj deo izvoza nama možda pao za jedno 30%. Nismo imali problema sa snabdevanje sirovina, ništa, mi smo bili. Samo su rekli, nemojte druge da snabdevate, za vas ima uvek. Ta roba je dolazila okolo preko Mađarske, Rumunije, ulazila u Makedoniju, iz Makedonije smo je uvozili, tako smo je izvozili. To nas je koštao transport veći i uvozu i izvozu. Ali smo mi preživjeli i čak za to vreme smo se mi razvijali. Mi smo 94. godine otvorili fabriku teflona, 96. godine smo fabriku kartonske ambalaže, a 99. smo napravili fabriku inox posuđa i sudopera. Tako da nismo samo radili što se tiče ovoga, nego smo se i razvijali i taj proces je nastavljen i danas je Metalac. Posle toga smo kupili neke firme koje su bile trgovačke, kao što je Proleter u Milanovcu, ne znam, Agrovojvodina, Metalurgija u Novom Sadu. Razvili svoj sopstveni lanac prodavnica Metalac Market i danas je Metalac jedna firma koja zapošljava 2200 ljudi. Od toga prihod je 60% je trgovina, 40% je proizvodnja. Pravimo, prošle godine smo napravili neki ukupan prihod od 135 miliona eura i profit preko 6 miliona eura i mi smo zadovoljni. I imamo jedan dobar, da zadovoljni smo, da zadovoljimo naše zaposlene, da zadovoljimo menadžment, da zadovoljimo naše akcionare i svi su zadovoljni. I sad kad smo imali skupštinu u maju mesecu, kraj maja meseca, sve naše odluke su usvojene jednoglasno, a na toj akciji nisu bili samo prisutni zaposleni vlasnici iz Metalca, nego su bili i vlasnici fondova i oni nisu imali ništa protiv ni rezultata, ni predloga raspodeli, ni predloga. I mi već 21 godinu delimo dividendu svake godine. Kako izgleda ta skupština koju ste sad spomenuli? Ko tu ima pravo glasa? Ima, statutom je rešeno koliko akcija može da imaš da bi bio u tome. Ako ti nemaš ko individua taj broj, ti možda dobiješ odvlašćenje od drugih radnika ili od drugih nekih koji da ti njih zastupaš. Uglavnom, moraš taj spisak doneti da su oni tebe preneli odvlašćenje i ti onda ko tako, ko njihov zakonski zastupnik, to je sve statutom rešeno. Koliko ima tu ljudi koji imaju pravo glasa? Pa to bude, pravo glasa bi imalo mnogo, ali na skupštini ne bude nikad više od 35 delegata. To imaju delegata i koji imaju i 5% i 10% i 12% da se skupili da zastupaju i imate ljude koji imaju nekakav minimum od 0,2% i oni su isto delegati jer toliko ima akcija, ima pravo da učestvuju. I oni isto imaju glas. Isto imaju svoj glas. A jesi isto vrede taj glas od 0,2 ili ne? Po procentu. Po procentu. Onaj koji ima 10%, njegove 10% ne. To je. A taj period sad kad gledamo, Metalac je jedna od retkih firme koja je preživala tu i turbulentno vreme i tu tranziciju iz socijalizma u kapitalizam. Kad pogledate sad sve ostale koji su propali, a Metalac je preživao, zašto su oni propali ili možda bolje pitanje kako ste vi preživali? Pa prvo, do 2000. godine, za vreme vladavine SPS-a, vrlo mali je broj se privatizovao iz svega negde oko 300 firmi. Najveći deo su bili direktori, to je valjda bio Savez ili komunista ili jedan ili ovaj SPS. Da. To su bili direktori kojima je bilo to i oni nisu čekali su mig šta će Milošević da kaže. Milošević nikad nije rekao da on podržava privatizaciju, bio je tu neodređen i većina njih nije smela. I šta se desilo? Posle 5. oktobra, u roku od 3 meseca, svi se privatizovali po zakonu koji je bio tada 60% deliš radnicama, pa smo se privatizovali. To je jedna ubrzana privatizacija koja, po mom mišljenju, nije baš dobra. Ja nisam pobornik da se većinski paket daje besplatno, ja jesam da se da neki manji paket zaslužnim koji su izgradili to i tako dalje, ali većinski nikako. Niko nema odnos prema nečemu dok ne izvadi pare iz džepa i ne da. Tada je on pravi vlasnik, a kada dobiješ besplatno, onda nisi. To sam i iskusio na tome što jedno vreme ja sam probao da menadžmentu i nekom širem menadžmentu delim dividendu u vidu akcija.
Pa mi se desi posle 2-3 godine da taj, ti koji su u menadžmentu, oni te akcije prodaju. Oni shvataju njihovu vrednost, ne shvataju da su dobili zato što su deo rukovodeće garniture, što tome da ih čuvaju, pa da ih umnožavaju i tako dalje. Prema tome, onaj što dobije besplatno, mislim da nije baš dobar čuvar kuća i to je bio problem. Drugi veliki problem je bio što 2001. godine, kad je došla nova vlast, Đinđićem je ostavila 120 preduzeća najvećih da se privatizuje po nekom posebnom zakonu, tako je rečeno. Nisu to uradili da bi dočekali čak 2007. godinu kad je bio ekonomski slom u svetu i kad te više firme nisu imale šanse. Ja danas tvrdim da je 2001. godine otpočela privatizacija i Slobode Čačak, i Reznog Lata Čačak, i Mina Niš, i Elektronske industrije Niš, i Magnohroma Kraljevo, i Kablova Svetozarevo, i Goša i tako dalje, da bi sve te firme u tom 14. oktobra, da bi te sve firme u tom trenutku pronašle svog partnera i bile privatizovane i ne bi završili tako kako su završili, a možda ni ta 99. godina nam ne bi bila tako sa ratom kakav je bio, da su te sve firme velike privatizovane i da su imali nekog od stranih partnera za vlasnika. Ovako su te firme, kasnije je to došlo do potpune promene na svetskom tržištu i do drugih, te više firme nisu bile interesantne, ove nisu imale ništa i bila je velika zabluda velikog dela direktora što nije znao šta se vredno u nekoj fabrici. Šta se vredno? On je mislio da se vredno je koliko ima površina pod krovovima, koliko ima tako dalje, koliko ima zaposlenih, to nije ništa. Bilo je da li imate proizvod, da li taj proizvod nekom treba i ko iza toga proizvoda stoji. Da li ima stručnu radnu snagu da to proizvede dugoročno, to je osnova. Njih krovovi ne valjaju ništa. To je, bio sam 1000 puta pristan uz neki koji su dolazili i tako pogledaju. Krov, mislim, zgrade su najmanja vrednost. E, se ospitali za savete, kako ste vi ovo sproveli sad u Metalcu, ajde mi da to sprovedemo u našoj firmi? Jesu, pa od ovih 300 najveći deo je bio, dolazio savjetodavno, ili kod nas, ili u Sintelon, ili u Hemofarm, to mi je bili pioniri privatizacije. Dolazili su od savjeta. Mislim, kad sam ja mogao, moj direktor pravnog sektora i finansijski direktor su primali na veliki broj ljudi i te firme su uglavnom privatizovali na savet kako da radi. To su bila tri modela privatizacije. Jedan je bio privatizacija u kome sav prihod ide firmi koja to privatizuje, drugi je bio privatizacija da sav dokapitalizacija, ali da taj prihod ide Republici i treći je bio prodaja udela u fabrici da taj prihod ide Republici. Mi smo se odlučili za dokapitalizaciju, ali da pare koje dođu tom privatizacijom idu u firmi, što je išlo i mi smo to iskoristili za refinansiranje naših investicija. Ali možete model gde je država uključena u to da funkcioniše na duže staze? Ako je ona većinski vlasnik, ne može. Ne može. Šta je tu glavni razlog? Mi imamo sada, mi sad imamo tu firmu što smo kupili, Proletar iz Gornjeg Milanovca, koja je bila maltene u stečaju. Tu je po tom zakonu koja je kad je bila privatizacija, podeljeno je besplatno, nešto je kupljeno, ali je 26% ostalo, vraćene su akcije državi, jer nisu prodate, takav je zakon bio, što se ne prodaje, prostaje vlasnik, a jedan deo je inače po zakonu 10% od ukupnog tog fonda je morao da pripadne državi, odnosno PIO fondu i fondu za razvoj. Tako da naš, recimo, taj Metalac Proletar, Metalac je vlasnik svega 65%, Proletar ima negde oko 6% i nešto otkupljenih akcija, 2% imaju privatna lica, a skoro 28% je vlasnik država, ne meša se u to. Mislim, ona tu nije važna, ona se ne učestvuje, ona čak ne dolazi ni na skupštinu, niti ona će to u nekom trenutku izneti na tržište da proda za sada. Zašto ne iznosi, nemam pojma, ni to ne mogu da definišem. Uglavnom, mi poslujemo, nemamo nikakve problema oko današnje odluka, mi razvijemo tu trgovinu, to je jedna trgovina. Sve trgovine koje su bile u Srbiji sa prehranom robom su skoro nestale. Firma koja je kupovao Metalac, one su ostale i sad su one ne samo nosioci razvoja tog delatnosti Milanovca, nego postavimo to i u regionu,
jer se mi je širimo, kupili smo trgovinu u Ljigu, znači tamo smo apsolutno prisutni. Otvorili smo već 6 prodavnica u Čačku, namjeravamo se širimo prema Kraljevu i tako da postajemo i jedan regionalni ovaj lanac snabdevanja građana. Koja je bila najteža odluka koju ste u ovoj dugoj karijeri doneli? Je li imate neku odluku za koju ste baš, koja je baš bila teška? Da li je to vezano za ova krizna vremena? Pa ja, ali... ja opet kažem, sam čovjek koji je dosta realan, koji je pravedan i tako da i tamo. Ja pokušavam da svakom čovjeku skrenem 3 put pažnju, gde greši, šta greši i zašto greši, da to popravi. I kad to ne uradi, posle toga ja nemam neke samilosti, niti imam neki svoj unutrašnji problem, zašto sam tu uradio i tako dalje. Pa da kažem, ako bih gledao neka smenjivanja, ne mislim da sam tu. A najteža odluka mi je bila ta kako da opstanem kad su uvedene sankcije. Kako da opstanem. Ja sam morao tih 10 dana, jer se nije, rekli su mi, ovi veliki izvoznici, Genex, Interkomerc, mi smo državne firme, mi ne smemo da radimo ništa, tako dalje. Ja sam onda našao taj neki event preko Makedonije. Pozvao sam sve naše partnere, i dobavljače, i kupce. Ko može dođe u Sofiju, a ko može dođe u Budimpeštu. Sa njima sam našao, nacrtao im tamo kako ćemo izvoziti, kako će oni biti zaštićeni. I da mi veruju da ću ja to sprovesti, tako dalje. Ja sam imao veliko poverenje, oni su to meni prihvatili kao tako i mi smo posle... Znači, jedno 20 dana zastoja, da ne znamo gde ćemo i gde će oni, mi smo nastavili rad. Taj rad je bio možda malo smanjen za jedno 20%. Mi smo čak i robu, materijal od naših dobavljača dobijali na otvoreno, znači nije su tražili da im platimo napred, što su svi su sankcije, verovali su snagu metalca, verovali su kod toga, a znate i sami, za vreme sankcije vi niste mogli pare da unesete u Srbiju, nego ste bare morali ostajati tamo, dakle ste izvozili recimo Makedonijak i makedonskim bankama, smo odatle plaćali to. Da, sigurno tu ima zanimljivih anegdota kako ste rešavali te probleme sa sankcijama. I kad sam to uspeo, ja sam bio, to mi je bila jedna od najtežih odluka, i kad sam to uspeo, onda sam bio srećan, sam našao ventil, da tadašnjih, već je to bilo, tada je to bilo negde oko 1400 radnika, da oni imaju svoj hleb i tako dalje. Tako da je to i nastavljeno. Druga strana, imao sam veliku podršku, moram reći, i uprave. Kad nastupe krize i krize koje su prisutne, jedan deo partnera nije uvek fair prema vama i on traži neke benefite i on pokušava da vas uceni, da vam smanje cenu, da vam poveća cenu i tako dalje. Moja uprava je tu bila jako dobra da me podrži, da mi sa cenama ostanemo na nivou s kojima smo ušli u sankcije, da mi ne možemo to da smanjujemo cene, da se mi nećemo takmičiti sa niskim cenama, nego sa kvalitetom, sigurnim rokovima isporuke, sa dobrim dizajnom. I to smo nastavili. To je bila jedna dobra odluka i dobra podrška moje uprave, meni kao direktoru, u tom stavu da tako nastavi. Taj novac je, znači, mora da ostaje vani, nije mogao da se unosi u Srbiju? Pa nije mogao, on je bio u Makedoniji, iz Makedonije smo mi plaćali dobavljači, iz Makedonije smo mi plaćali naše nove investicije i to je sve išlo normalno. To je bila potpuna kontrola od strane, nismo imali dolje naše radnike zaposlene u Makedoniji, u toj firmi koja je dolje oformljena, i oni su dolje vodili i izvoz i financije i pravili dokumentaciju i mi smo bili mali metalac, ali ne pod imenom našim, nego nekim drugim, i koji je radio dozvo i to završava. E su to druge firme vidjeli od vas pa su primenile domaće? Pa dobro, jeste, većina je bila, nije moralo da vidim, one su bili primorani da to rade, prema tome neko je radio preko Makedonije, neko preko Bugarske, neko preko nekih drugih. Mi smo radili preko Makedonije zato što je dolje u Makedoniji postojala fabrika posuđa i koristili smo njihove papire i davali smo im 3% što nam, toj fabrici smo davali, što nam daje da nje na njihovom memorandumu fakturišemo robu i da to bude na neki način kod je roba njihova, ne naša. Ima ti jedan princip koji kaže ko nije delio, nije ni množio. Šta znači to tačno? Ja imam više principa, ali mislim 2-3, ali jedan ko nije delio, nije množio, ima stisne šti, stisne Bog, a imam i drugu, kaže da je čovjek bogat, treću koji je čovjek je bogat samo koliko je potrošio, ne koliko je zaradio. To je američka poslovica.
I mislim da one održavaju neku suštinu moje ličnosti i moje toga. A on, u njima se to može vidjeti. Ko nije hrabar, znači moraš biti hrabar. Moraš učinjeti drugima i biti, da bi ti se vratilo bilo kad, kroz bilo kakav deo tome. Da nisi stisnut, da imaš neku viziju, da nosiš odluke i tako. Sve su u tim mojim poslovicama na neki način deo. Šta znači ova američka za trošenje, ko nije bogat? Pa ja se to isto toga pridržavam, da čovjek je bogat samo koliko je potrošio, ne koliko je zaradio. I to vrlo često kažem, zato što jedan deo ljudi je jako poklepan da zaradi neke nenormalne pare, da ne pomogne ništa društvenu zajednicu, da ne pomogne možda ni svoje bližnje i tako dalje okolo. Tako da nisam pobornik toga, pobornik sam toga da treba biti umeren u nekom i pravednom sticanju, a moraš biti i otvoren prema društvu gde si to sticao i pomoć društvu. Metalac, ja sam tu pobornik toga, Metalac svake godine odvaja najmanje 1 milion eura za društveno odgovorno poslovanje. Znači, naši radnici imaju stipendiranje svakog deteta bez obzira šta studira, da pomognu. Naši radnici imaju, bar 250 njih letuje, odnosno ide na rekreativni odmor u banje i tako dalje, o trošku Metalca. Naši radnici svako nagrađeni za novorođeno dete, ako je prvo je 1000 eura, ako je peto 5000 eura. Znači, stimulišemo i dajemo do znanja da nećemo nikoga otpustiti ko ima svoju prinovu. Nama je natalitet. Kad smo to uveli 2006. godine, imali smo 25 rođenih dece. Mi smo prošle godine imali 72 rođenih dece u toj godini. Tako da onda pomažemo sport, pomažemo kulturu, pomažemo zdravstvo, pomažemo neke druge u Milanovcu. Znači, apsolutno smo sad za vreme COVID-a jako puno učinili da poboljšamo standard lečenja u tim bolnicama i kroz opremu, i kroz posteljinu, i kroz sve uslove, kroz nabavku, ne znam, laparoskopskog stuba za operacije i tako dalje. Znači, Metalac je uvek taj za kulturne događaje koji trebaju da se održe tu. To je grad u kome, mali grad van Beograda u kome mi živimo i mi imamo stav koji smo zaposleni Metalcu da tom gradu treba da pomognemo da taj grad bude mesto gde ćemo mi rado živjeti i gde će naša deca živjeti i sutra ostati. Iz tog razloga odvajamo. Tako da sam pobornik toga da imamo jako dobri firme u Milanovcu koje zarađuju, koje imaju recimo profit 25 miliona eura, ne daju ništa gradu i ništa tome. Odneše sve u svoje države i u svoje džepove. Ja nisam pobornik toga. Pobornik sam tome da je čovjek bogat koliko je potrošio i koliko je pomogao drugima i koliko je učestvovao u razvoju te svoje lokalne zajednice i tog svog mesta gde živi, te svoje kuće, te svoje porodice i tako. A možda neko njih čuje pa se promeni. Ja to često pričam. Ali ne slušaju. Nek čuju, neko se malo i promeni. Ali ne slušaju. Vi ste skoro, kažem, 50 godina u Metalcu, jeste... Kad ste bili najbliži da napustite Metala, da kažem, verovatno ste dobijali i ponude, bila su i krizna vremena, ali toliko da ostanete na jednom mestu, pričali ste o onom periodu kad ste već osnovali bili svoju firmu, ali kasnije, šta se kasnije dešavalo? Pa ja sam imao puno ponuda da napustim firmu i u Srbiji i van Srbije, pogotovo su me želele ove konkurentske firme, oni su želele da mene maknu, smatrali su da sam ja najveći progres uvodim u Metalcu, bez obzira što nisam direktor i da me oni uzmu za tehničkog direktora u Celju, da bio sam i stan i sve blanko da idem tamo i u Milanovcu neka prude. Ali moj, onako, najbliži sam bio da odem iz Metalca je pritisak koji su na mene vršili SPS i JUL da postanem član partije. To je najveći pritisak. Da, to je i onda sam na jednoj sednici rekao ja dajem ostavku, pogotovo sam bio pritisnut od strane JUL-a i neki ljudi koji su tada bili u tom JUL-u, čelni ljudi, i rekao sam ja ne mogu svaku moju subotu ili ne znam neki dan ići na razgovor i obrazlagati zašto ne mogu i zašto neću da budem član partije i kog razloga ti moji odgovori su bili sasvim, i reću i ovo je sad javno, zašto ja nisam želeo nikad da budem član partije. Znači, ja to ne znam da radim. A imam i loše iskustvo. Znači, moji ujaci su izašli iz rata, veliki ljudi, veliki prizanisti, na velikim mestima učinima bili, svi završili na Golom otoku. Moj otac je nasradao 53. godine iz razloga što su mu našli knjige na tavanu koje je držao od Milovana Đilasa. Milovan Đilas je iz mog mesta, iz Mojkovca. Prema tome.
Moj brat Ostrica je bio predsjednik vlade Crne Gore od 85. do 89. godine. Milo Đukanović, Momir Bolotić, koja smenili na Žutoj gredi. On je to doživio stresno i umro je posle godinu dana od raka. I moja majka rekla, sine, radi sve, ali ne moraš po tim partijama se petljaš. I to je, znači, to je prva stvar. Drugo, ja sam čovjek koji je plahovit, ja sam čovjek koji ima svoju kičmu, koji uspravno hodam, koji stojim, koji ima svoj obraz. I ja teško mogu da menjam, da se savijam i da prihvatam nešto što nije dobro ili što nije tačno i nisam tu imao afiniteta, ali tu sam imao jako veliki pritisak i onda sam na toj sednici upravo rekao da ja to ne želim i da postavite direktora koji žele da su člani, evo nek ide, možda će firmi biti bolje. I onda jedan član upravnog odbora rekao, ne, ja ću da razgovaram sa Vlajkom Stojiljkovićem, koji je moj prijatelj, on je tada bio ovaj ministar MUP-a, on je iz Požarevca, on će da kaže kome treba da te ostave na miru i ostavili su me na miru. Nije bilo više pritisaka? Nije bilo više. Evo su tad samo pretili ili su nudili mogućnosti? To su bili mogućnosti, mislim sve su to mogućnosti, ali te mogućnosti su uvijek prljave i uvijek ga zdrži. Rekao mi je jedan član, kad sam ga pitao, jedan član koji je bio nekad direktor naše BIA ili tako da je, pa sam bio relativno dobar, pa sam ga pitao kako vladaju ovi predsjednici. Pa kaže, puste da umoče ruku u med, neko umoči celu šaku, neko prst, tako dalje, jer svi vole da oližu. I onda ih ima, čim su... Ima ih u šaci. I onda ih ima u šaci. Znači, to je bio najteži pritisak. Sad kad pričamo o radnicima, od radnika u pogonu pa do uprave, koja je to tajna njihove vezanosti za Metalac, za tu porodicu? Pa mi imamo prvo princip da, kažem, rekao sam da školujemo decu svih naših radnika i plaćamo taj deo. Drugo, imamo jedan deo koji je, prvo, Metalac je firma koja je jako uređena, znači vrlo je važno da dođete negde gde to vam je u fontanama, gde vam je to u zelenilu, gde vam je to pogoni čisti, gde vam je uslovi rada, gde su odlični i tako dalje. Druga stvar je neke privilegije koje imaju kroz, imamo 550 radnika kojima plaćamo ono što država dozvoljava, 5300, drugi stub osiguranja, tako da će mnogi naši radnici kad odu u penziju imati još jednu penziju. Znači ja sam to plaćao sebi, to meni Metalac nije plaćao, to sam ja plaćao sebi 14 godina, ja imam penziju sad tu od Dunav osiguranja, gde sam to plaćao, ja imam sad penziju 52.000, tu dodatnu penziju koju sam sebe plaćao, po 10.000 mesečno sam odvajao i tako da će naš veliki deo. Treće, zbog čega su vezani, znači imaju plate koje nikad nisu kasnile, koje su uvijek pre 20-10 sati. Imamo 13. plate, imamo taj fond za bebe, imamo i tako dalje. Imaju neke privilegije koje nisu samo u plati, nego su i nekim drugim stvarima, pre svega u uslovima rada, u tom društvenom odgovornom poslovanju, u stipendiranju dece, u pomaganju rađanja nataliteta, u zapošljavanju njihovih. Svaki radnik koji je dobar radnik, skoro da smo svakom ušli da mu zaposlimo nekoga iz njegove porodice. Nekad smo se možda obrukali, imali smo tu praksu da dete loših radnika ne primamo, zato što nekako, možda smo se nekada tu, jer znamo primjera da nekad i deca lošeg radnika budu jako dobri radnici, ali naš je tada bio princip da ne eksperimentišem. Tada kažem nekako, ti ovde nisi se pokazao kod ova radnik i nekako nisi baš zaslužio da mi moramo baš sa tebe izaći u susret i tako nam je bilo lakše. Inače, Metalac radi jako puno i na edukaciji zaposlenih svih, a najviše visokostručne spreme. Metalac ima 2200 zaposlenih, a 225 visokoobrazovanih. U Metalcu se stalno uči. Znači, ja sam pobornik da fakultet služi samo za jedno opšte obrazovanje i da možeš da se snađeš što brže u literaturi, da nađeš literaturu koja ti je potrebna. S obzirom smo mi velika firma, mi je najveći deo tih edukacija sprovodimo, imamo jako dobar teatar sa 110 mjesta i uslove, sprovodimo Metalcu i oni su vezani za stalne sticanje određenih veština i određenih znanja i na taj deo
ovaj, dosta radimo. Jedan vrlo mali deo šaljemo na neke druge edukacije preko Mokroške kole menadžmenta koja ima... Srđana. Kod Srđana koji ima jedan... on ima dva profila, ovaj, jedan su kao neke magistarske studije, tu šaljemo ljude koji imaju 10 godina i više staža. To je memba. Memba, a ovaj drugi deo to su ljudi koji imaju oko 5 godina staža, koji prođu oni njegovi čuvenih 10 modula, tako da ljudi bez obzira kog su profila obrazovanja saznaju sve i o finansijama i o liderstvu i o znači, komunikaciji i o načinu prezentiranja na sajmovima, o marketingu, znači sve, sve te ključne oblasti prođe i to je jako jedno dobro za jednog čovjeka koji ima 5 godina staža i koji sve to pomalo zna, ali tu može malo bolje to učvrstiti. Jeste razmišljali šta biste bili da niste direktor Metalca? Pa jesam. Nekad sam razmišljao kad sam bio mali, mislio sam da ću biti fudbaler, znači tako da je oko ovoga. Posle toga, kako sam već to batalio, već kad sam imao 20 godina, 21 godinu, onda sam razmišljao sam da kad sam već počeo da radim privatni biznis, bio bi sigurno uspešan privatni biznismen, zato što i ova moja dva ortaka koja su nastavila posle mene, oni su danas jako uspešni privrednici u Milanovcu, imao bi neku dobru svoju proizvodnu firmu. Znači, pre svega... Vi izašli 100% iz te firme. Ja, to je bio moj princip da moja plata bude duplo veća od tadašnjeg direktora, da ja neću da kradem firma, ja hoću da imam pristojnu platu, da ja ne razmišljam o svemu tome. A sam hteo da prvo prodam svoju firmu, pa sam to prodao, taj svoj udeo, a i posle često sam hteo da nemam jedan dan dodira sa svojom privatnom firmom, da mi Metalac bude izvor mojih prihoda, izvor, i on je to od tada poslao, pa nadalje. Ja inače sam u Metalcu bio i pre toga, ali, kažem, taj moj nastavak dvostrukog rada u Metalcu je bio samo posljedica loših plata i da nađem neke bolje izvore finansiranja. Muka i tako dalje, i zato sam počeo da radim. Ja sam bio inicijator i, kažem, ako su ova dvojica uspešni, mislim da bi bio i ja uspešan, ovaj, pogotovo što sam ja bio motor te ekipe koja je to radila. A ovo što ste rekli, fudbalska karijera, kad ste tad odustali, posle opet dolazite do fudbala, do Partizana? Pa ja sam inače od 80. godine su me uvukli u fudbalski klub Metalac, tako da sam već nekako punih 40 skoro i 5 godina sam nekako u fudbalu, ali od 80. godine sam postao prvi put predsednik Metalca fudbalskog kluba. I onda sam posle toga stalno bio koga navio sam, zato što ja pripadam grupi koja smatra da u tom Gornjem Milanovcu treba obezbediti razvoj sporta i kulture i da se moraju mladi imaju neke uslove gde će se baviti. Pa između ostaloga, samo da napomenem, ali vratit ću se na ovaj drugi deo Partizana. Ja, mi smo napravili fudbalski stadion za 4.500 gledalaca, koji je i dalje uz TSC, koji je jedino modernija, spada u drugi najmoderniji stadion u ovoj zemlji. I napravili smo isto tako dobre pomoćne terene i tako da imamo stvarne uslove. A onda sam kasnije, kad su bili ti problemi u Partizanu, a bio sam inače od 1991. godine, sam bio član upravnog odbora sportskog društva Partizana, jer sam najveći veliki navijač Partizana i, ne kažem, od čuvenih, od Lige šampiona 66. godine, koje sam skoro gledao sve utakmice, pa nadalje. Sam bio član upravnog odbora sportskog društva Partizan. I 96. godine, znači posle 15 godina mog staža u radu upravnog odbora sportskog društva Partizan, se je i potresa koje su tada imalo tadašnje rukovodstvo, pre svega Zečević i Bijeković sa navijačima, moralo je dođe do nekih smena i Partizan je bio ušao i u neke druge probleme. Tada je rečeno da neko mora iz sportskog društva otići u Partizan, i onda su rekli, pa ti si najbliži fudbalu, radiš to već u Metalcu, radiš oko koga, imaš iskustvo, ti ćeš biti. Tako sam ja postao potpredsednik Partizana 2006. godine i bio sam tu sve do 2013. godine, kada sam se malo razočarao u nekakav deo ljudi, jer sam ja smatrao da ljudi koji dolaze u klub su ostvareni ljudi, da svoje interese vide samo kroz to šta će pomoći tom klubu, a da ne vide na neki drugi način. Da bi 2016. godine doživio totalni fijasko što se tiče strane Partizana, koji su me izbacili iz skupštine iz razloga ko
kao da imam dvostruke interese jer sam u Metalcu i u kao da Partizanu. Se to nije znalo. A zaboravili su koliko sam pomogao Partizanu pre toga, baš zbog toga. I došla je neka nova garnitura i oni su sada grobari Partizana i sad odem na neku internacionalnu utakmicu, povedem više unuke, zato što moji unuci vole Partizan, naviju za Partizan i povedem ih. Inače sam ne bi otišao nikada jer je to ispod svakog nivoa koji stoji. I potrošio sam jako puno vremena i za Fudbalski savez Srbije, bio sam tamo 4 godine potpredsjednik, bio sam dugo godina i član izvršnog odbora i ja sam radio tamo srcem, ja sam sebe davao kako da unapredim. Za to vreme dok sam bio u Partizanu, apsolutno smo radili dobro i sa Karadžićem i posle toga sa Đurićem i mi smo za to vreme osvojili 6 titula šampiona, odnosno 7 titula šampiona, maltene zaredom, to je posledica samo kvalitetnog, dobrog rada, usmerenog na da imate dobar sportski sektor, dobar sve, tome i dobru upravu koja će obezbediti uslove za bitisanje. Danas su potpuno neki drugi ljudi, drugi tako dalje i ja ih mislim da oni rade, da su oni više grobari Partizana nego što su neki ljudi koji će od njega napraviti nešto da, da liči na ono ime koje je imao toliki niz godina. Tako da je moj sport sad sveden, moje srce samo sad treperi najviše kad igra Metalac i kad igra Đoković. Sve ostalo je dosta umireno. Ne kažem, i dalje ono, i za Partizan, i dalje kuca i tako dalje, ali nije više tako uznemirujuće da ne mogu spavati uveče posle poraza i tako dalje. A imate 2 sina, kako ste njih usmeravali? Jeste ih vi usmeravali da budu inženjeri ili... Koje karijere da biraju? Pa mislim, onako, vaspitavao sam ih da budu dobri ljudi, to je pre svega. Što sam im govorio, šta god izaberete, se zanimate, morate biti samo kvalitetni. Ako ćete da budete dobri kuvari, onda morate biti dobri kuvari. Ako ćete biti dobri pekari, morate biti dobri pekari. Ako ćete inženjeri, a to je vi izaberete. Ja sad neću da insistiram 100% da vi budete, ne znam, to, ali imate sve uslove da to postanete. Oni su tom zadatku odgovorili, stariji sin je bio tu iz đak generacije, on je završio elektrotehnički fakultet, mlađi je završio tehnologiju. Oženili se iz Gornje Milanovce i vratili se i svoj radni vek rade u Metalcu, jedan već 20 godina, drugi preko 15 godina i na ono zašto sam ponosan, oni su dobri ljudi, dobri momci, časni ljudi i tako. Da ne zaboravim da kažem da je moj otac rekao, a uvek ponavljao, ja imam veliko bogatstvo, to je 6 sinova i 1 ćer. Ja ostavljam veliko nasledstvo svojoj deci, a to je časno ime i prezime. I moj cilj bio da ja mojoj deci i mojim unucima ostavim časno ime i prezime i na to sam jako ponosan. To je a oni će to ostaviti svojoj deci, jer vidim šta su do sad činili i na koji način rade. I kako su poštovani od ljudi i tu i okolo i koji se niko ne može načuditi kako to deca od jednog uspešnog privrednika, jednog relativno bogatog čoveka su tako dobra, skromna, poštovana, da pomognu drugima, radna, vredna i da nemaju nikakvu privilegiju što im je otac to i to. Jeste se tog dela plašili baš kod vaspitanja gde ste vi uvek sam se plašio kod vaspitanja iz razloga ko što se sad i plašim i za svoje unučad i tako dalje. Vi ste, uvek su ljudi koji su na nekom položaju i tako dalje, target nekih raznih ljudi i uvek to promatram i sa rezervom se odnosim i pokušavam da pratim to i da gledam, znači toga sam se plašio, a ne toga da će biti najbolji đaci, da će koga, ne, da ih neko ne odvede na stramputicu, da ne budu, jesu to ta deca, pa kažem, evo sad, sinovi su Bog to prošli, ali sad imam 4 unučadi, pa moram i njih malo nadgledati, gledati, malo sa njima pričati, koje ih sve opasnosti vređaju i kako iz toga da izađu i šta treba. Kako danas kad pogledate izgleda vaš radni dan? Je li isti kao pre 20 godina, 30 ili... Moj radni dan do pre 2 godine je bio potpuno isti. Znači ja sam... Ja sam uvek dolazio na posao tačno na vreme. Znači, nisam to hteo da koristim privilegiju ni direktorsku, ni, ne znam, predsednika kompanije, da mogu da kasnim i da dolje. Znači, ja sam dolazio uvek pre radnog vremena i išao tačno kad je radno vreme. Kako sam zadnje 2 godine, ja sam otišao u penziju i ja sam sad volonterski u Metalcu na zahtev radnika da im pomognem u vremenima koje je došla pandemija i vremenima koga, i ove krize postoga u Ukrajini i tamo sam sad
Tada sam obećao da će biti samo ta četiri zadnja dana gdje sam ja kao predsjednik kompanije dužan da držim te sastanke sa upravom, sa odborom direktora ovih preduzeća koje smo kupili, sa komisijom za reviziju. Međutim, ja odem ipak bar dva puta nedeljno po 3-4 sata u Metalac. Provedem, da i to provedem uglavnom sa generalnim direktorom, sa finansijskim direktorom, sa direktorom za ljudske resurse, da se informišemo nečemu, da im dam neke određene savete, ali oni dobijaju dobre savete preko naše uprave. Naša uprava se sastaje skoro svakog mjeseca. Tako da sad nisam toliko taj deo i nemam neku obavezu i dobro je da ih pustim da oni sami rade, da razmišljaju na svoj način, ali taj duh toga i to je za mene jedno isto, možda jedno od najvećih priznanja je da radnici posle 47 godina da mi oni napišu pismo u kome kažu predsjedniče ili direktore, nije bitno kako se on nekome tako slavlja, neko ovako, molio vas, ne morate dolaziti svaki dan na posao, ali samo da znate, ali da znamo da ćete doći i da budete tu prisutni povremeno. To je za mene najveće priznanje. Bilo je to pitanje, ali ste odgovor odlično. Da, ali da ne kažem, ja sam mnogo dobio neke druge priznanja i kroz sport i kroz biznis i na nivou opštine, na nivou regiona, na nivou države, na nivou nekih međudržavnih i tako dalje. I ta priznanja su i u vidu nekih ordenja, plakata, ovih. Ali ovo je najznačajnije. Drugih. Ovo je najznačajnije ako bi od tih priznanja kojih imam, ja imam jednu svoju sobu u kojoj su smeštene sve ta moja priznanja i neka moja biblioteka, neka moja radna soba u kojoj je sve to smešteno i što kažu moje unuče, blago tebe, deda, kako si imao sve uspio da dobiješ za tvog života. Ali ako bi izdvojio svi ti priznanja, možda mi je imam dva onako priznanja do kojih držim, a to je 2003. godine priznanje Kluba privrednih novinara Srbije, znači oni koji pišu o ekonomiji, oni su izabrali te 2003. godine, su oni nekad imali nagradu, izabrali me da sam ja najbolji privrednik u Srbiji. I imali smo, to je bila 94. 5. godina, kad se tada je neko organizovao, mislim, Jozef Lončar je organizovao tada kroz neke svoje marketičku kuću izbor najboljih direktora u Srbiji, ali su direktori ocjenjivali direktore, imali su neke tako da sam jedan put zauzao treće, jedan put četvrto mesto u izboru direktora u Srbiji, što mi je isto jedno veliko priznanje, jer Srbija nije mala, ima toliko hiljada preduzeća, a biti među 3-4 najuspješnija direktora Srbije, to od svojih kolega, to je jako jedno veliko priznanje. A ova druga priznanja, to je ok, stoje tu u vitrinama, dok sam ja živ, šta će raditi moja deca, vidjet ćemo sa njima. A ima zanimljiva anegdota kad ste svom nasledniku u firmi dali tri koverte, sistem tri koverte. Šta je pisalo u tim kovertama i kako je tu poruka bila? Pa ja sam to, nisam to izmislio, ali sam to negde davno pročito ili mi je to neko na zapadu ispričao, tako, ali sam to zapamtio. Ja sam inače posle 16 godina direktorskog posla hteo da je tada je bilo da se ide u penziju sa 60 godina. Ja kad sam napunio 58 godina, već bio sam 59. godine, ja sam htio da uvedem nekog da bude direktor dok sam ja tu, da to predam. I to je bilo jako čudno za ovu državu da neko mirno predaje svoje direktorsko mesto svom nasledniku, nažalost pokojnom Petrašinu Jakovljeviću. I to je organizovano na dan fabrike 4. aprila i u toj dole gde smo imali u toj našoj sali gde je bilo prisutno njih stotinak ljudi, ja sam napisao te tri koverte u kojima se, upravo je pisalo, bile su označene 1, 2, 3, ja rekao sam, evo, predajem ti ove tri koverte i kad ti bude teško i kad budeš imao neki problema u fabrici, tako dalje, otvori prvu kovertu i tu ti je moj prvi savjet. Pa ako ti bude posle opet teško, otvori drugu i na kraju otvori treću. Prvo je pisalo, ako dođe do pobune radnika, ako te ucenjuju sa nekim tako dalje, uzmi kredit i izađi im u susret i isplati im to što želi i tako dalje, tako i te stiže to i probaj da nastaviš da radiš uspešno. Drugo je pisalo, ako ti opet, ako došli, tu sad više nemaš kredibilitet za kredit, ali kaži, evo radimo na, radim, da
šta preduzimaš da firmu reorganizuješ, da napraviš, da je bolje organizuješ i da bude bolje i da će to biti dobro za bolje za par meseci, obećanje to i tako ćeš reći. A u trećoj koverti je pisalo, kad to dođeš, treći put problem, kad otvoriš u trećoj koverti pisalo, piši tri nove koverte. Za novog naslednika. Kad gledamo sad Metalac i njihov nastup baš na društvenim mrežama, ima jedan od inovativnijih nastupa na društvenim mrežama, koji kad neko gleda sa strane ne uklapa se, već je fascinantno da firma tako i sa tradicijom je starija firma, ima tako inovativan nastup. Videli smo sad i na Euroviziji, na društvenim mrežama. Jeste imali tu nekog kontakta dodira ili ste pustili to mlađima da radi? To apsolutno rade mlađi. Znači ja to podržavam. Ja sam čovjek koji želi da je napred. Mi smo već davno napravili svoju firmu, se zove Digital, u okviru koga. U okviru te firme radi jedan deo broj ljudi. Tu firmu vodi moj stariji sin, koji je jako, koji je završio tehniku i koji je u tom poslu jako veliki, ali nije zasluga njegova tog dela, nego neki referenata dole koji rade, koji imaju za to smisla, koji to prate. I mi probamo da unapredimo naše procese i naše i zaposlene, edukaciju zaposlenih kroz taj deo digitalizacije i online prodaje i svih, tako da tu ulažemo jako dobre pare, jako veliku edukaciju i mislim da smo tu jedna od vodećih firmi velikih koja prati digitalizaciju u svetu. Ne može se sve digitalizati, ali ono što može da se unapredi, ono što može da dobijete kroz izveštaje, kroz papirologiju, ono što može da vam bude neka sigurnost da uštedite, da smanjite broj zaposlenih, da budete efikasniji, da imate bolji kontakt sa kupcima, sa potrošačima, da ih pravovremeno informišete šta ima novo, šta im nudite, pod koje neke nove uslove. Taj kontakt mi imamo jako dobar, jako dobar, kroz tu neku digitalnu karticu koja je naš specijalitet već odavno, imamo veliki broj. I jako sam ponosan na način kako oni to rade. Ali to je jedan dela koji se radi u Metalcu, što se tiče digitalizacije tog dela, mi radimo i na svim ostalim poljima i na poljima novog modela prodaje, novog modela nastupa na tržištu, osmišljenih nastupa na sajmovima, kojih sad uglavnom nema, ali držimo te sajmove pomoću Zooma, tako što priredimo naš izložbeni salon u okviru Metalca, onda kontaktiramo naše kupce i oni su tu kroz taj deo da vidimo šta smo mi to, gde smo mi to, gde smo mi to, šta mi to nudimo novo, gde smo dizajno. Tako to je budućnost i ko tu ne smete da zaostanete. Moja nekakva velika prednost u odnosu na neke direktore je bila ta što sam ja pratio promjene, išao u susret promjenama i ne mogu da kažem da je Metalac inovativna fabrika, znači nije, ali ja sam mojim, to sam davno naučio, da nešto što je novo, mi možemo samo da kasnimo 6 meseci. Nemam tu inženjera. Ja čitam sve, i sada čitam, sve izveštaje mojih visokostručnih ljudi kad idu u inostranstvo. Jako je važno da li su oni nešto vidjeli, da li su nešto zapamtili, kad idu na sajmove i tako dalje. Imao sam puno puta da mi se ljudi bune. Zašto me ne šaljete više na sajam? Pa kažem, zašto te šalje? Pa ja sam donio najviše, kaže, kataloga. Pa zato ti ne šaljem. Ti nisi donio nikakvu ideju. Znači, ja šaljem one koji imaju jednu ili dve ideju, što ja trebam naprediti Metalcu da budem u skladu sa tim najboljim u svijetu. A ne katalogi, da li? A ne katalogi. Ja sam donio, kaže, 20 kila kataloga. Treba neko da preliste samo. Da. Vi ste sve dok brojnih kriza pregurali ste Metalac kroz brojne krize i sad ova poslednja nadovezala se pandemija i rat. Kako vas je rat dočekao? Rekli ste da ste već pripremljeni delom jer ste smanjili onih 8 miliona na milion i nešto, na primjer, za izvoz u Rusiji. Pa ajde, počnemo od pandemije. Pandemija je bila jako teška. Znači, prvo, policijski čas koji je bio tu i koji nam je doveo i mi smo, to nije bilo samo kod nas, bilo je sve to šok. Tako da mi praktično ko fabrika nismo radili od 1. aprila do 20. maja. Posle toga je to malo postalo relaksirano i počeo je da radi izvoz, počeo je da radi neke domaće tržište. I mi smo tu godinu, do kraja godine, uspeli, snašli smo se čak i dobro na domaćem tržištu, mi nismo koristili beneficije da našim dobavljačima sljedeća 3 mjeseca što je Narodna banka uvela i država, da ne morate plaćati, da mi smo sve svoje obaveze.
plaćali. Kad smo nastupili 20. maja, mi smo mogli dobijemo robu od bilo koga od naših, tako da je naša trgovina počela raditi punom kapacitetu, za razliku od nekih velike trgovaca kojima su prvo tražili, platite nam obaveze koje stoje, pa ćete dobiti novu robu. Tako da smo mi napravili neku eksploziju u prodaji, da smo imali 30-40% rast u prodaji, tako da smo mi tu godinu ne da smo nadoknadili, nego smo čak i bili 15% iznad one prethodne godine koja je bila normalna. U proizvodnji nismo, u izvozu nismo mogli to nadoknadimo, ali bili smo dobro. Svejedno, mi smo tu godinu završili bolje nego što smo završili 19. godinu koja je bila normalna. Doduše i sa novim direktorom, jer ja sam, kad sam otišao u penziju i kad je bio ultimativan zahtev da ja moram ostati dalje predsjednik kompanije, ja sam tada odlučio, a pre toga sam se jako dvoumio da li trebam da se zameram pre nego što odem u penziju, pa da smenim direktora i izvršni odbor, s čijim radom nisam bio zadovoljan. Kad su rekli, moraš da ostaneš, budeš predsjednik kompanije još 4 godine, ja sam rekao, da, ostavljam ovako. Od danas generalni direktor nije taj i taj, izvršni odbor nije taj i taj. Biće novi direktor i biće novi izvršni odbor. Kako su oni to prihvatili? Ja želim, onako kako su morali, nisu sigurno sjajni. Ja želim da odavde uspješan, a ne neuspješan. I to je moj dobar potez, dobio sam jedan sjajan, dobru direktoricu, vrednu, analitičnu i koja ima dobru komunikaciju i sa ostalim direktorima. Dobio sam jedan mlad izvršni odbor koji jako dobro radi i mislim napredak je taj. A da bi 2021. godinu završili još bolje, i moram da odam priznanje da smo mi imali oko 400 ljudi dnevno odsutnih po osnovu bolovanja, po osnovu ono što neko je bolestan, a neko mora da koristi dane, slova, misli, ne smije dolazi u fabriku zato što je bio u dodiru sa zaraženim i tako dalje. Da veliki deo ljudi je morao da radi prekovremeno i oni koji su bili zdravi radili su prekovremeno da bi nadoknadili nedostatak ovih. Tako da smo mi 2021. godinu završili rekordno i dobro. Sad nas je 2022. godine dočekala rat u Ukrajini. Pa Ukrajinu smo, mi imamo tamo firmu, imamo tamo skladište, mi smo to zatvorili, prema nekim zadnjim informacijama to skladište još nije oštećeno, jedan deo, veliki deo robe koji je bio po kupcima po Ukrajini je nestao ili su te firme razbijene nestale, tako da mi ćemo zadovoljni ako budemo iščupali tih 250.000 robe koje se nalazi na lageru, a pozdravit ćemo se sa 350.000 eura u potraživanjima. Rusija, imali smo problema sa rastom rublje, pa onda sad oko ovoga. Međutim, Rusija radi i Rusija će biti na tom našem željenom nivou od 3 miliona eura izvoza, s tim što i tamo malo vodimo računa da robu dajemo samo onima koji plaćaju u roku. Ko ne plaća u roku, ne dajemo u roku. Tako da to ide. Tako da smo se generalno za sada do ono što nas brine, to je rast cena energenata i rast cena repromaterijala, jer je cena repromaterijala opet prethodne godine porasla za više od 50%, sad je, odnosno porasla je 100%, sad je porasla na tu novu cenu još 50% i to su veliki udari. Kupci teško prihvataju neko povećanje cena i borimo se. Sad smo evo odlučili da nekakvu energiju nadomestimo. Ulazimo sad, već smo ušli u rad solarne elektrane od 3 megavata, imat ćemo je negdje u septembru mjesecu već završenu na krovovima, a već pripremamo drugu solarnu elektranu koju ćemo graditi sljedeće godine za 6 megavata, tako da ćemo mi preko 50% potrošnje koju metalac ima obezbediti sobstvenih izvora, to je s jedne strane dobro, a s druge strane, mi od 2026. godine ne možemo izvoziti posuđe, bilo kakav proizvod, ako nemamo certifikat da je da je proizvedeno sa ekološki standarde i da je proizvedeno iz zelene energije. Tako da nećemo morati da plaćamo te takse na CO2. Znači, odgovorili ste i na taj problem, na taj izazov. Da. Za kraj, poruka za gledaoce, slušaoce, preduzetnike, šta biste poručili mladima koji žele da uđu ili u biznis? Ili... Pa ja bih preporučio svakom da ništa ne pada sa neba. Trebate malo razmisliti, osmisliti i čime bi se bavili i da li to čime se bavite to želite. Jako je važno da u životu radite posao koji volite. Ako to, onda morate biti hrabri da uđete u taj posao. Znači, ništa nema sigurno, nemate sigurice, ali nema ni propadanja ako tu ulažete svoj rad. A ako mislite da sam
osnovao firmu i dao neki ulog i da će to samo da se razvije od seba, da ćete vi da idete na Sejšele ili Maldive ili tako dalje, to će da propadne. Znači, to je mora biti pristan jako veliki rad i mislim da posla ima, ima puno stvari u Srbiji koje se mogu raditi u raznim, ovaj, u raznim granama industrije. Treba biti hrabar, nadam se da će biti možda Srbija bliža Evropi, da će biti ovi fondovi evropski otvoreniji, da će se dolaziti do lakšeg novca i do jeftinijeg novca i na duži period i treba razmišljati na tu temu. Ostaće veliki broj ljudi nezaposlen koji sad ima bar 30-40% previše u javnim preduzećima i u državnoj upravi. Kad tad, a nećemo moći uđemo u Evropsku uniju dok to ne dovedemo na neki nivo koji je razuman, a taj broj ljudi mora tražiti neki posao. Prema tome, ja sam za sve da morate biti, imate neku viziju, morate biti hrabri, morate težiti tom cilju i morate uložiti svoj deo rada. Koje god uložio svoj deo rada, ne znam da je propao. To je moja poruka. Hvala vam što ste bili gost Biznis priča. Hvala i vama na pozivu. Nadam se da, da sam prošao kroz neke teme koje su važne i neke skretnice ili neke ključne stvari kako čovjek treba nekad reagovati da bi, da bi stvorio uslove da bude uspješan. Uspeli smo da upakujemo 50 godina radnog iskustva, ovo evo sat i 20 minuta. Tako da hvala vam još jednom, a mi se vidimo u narednoj Biznis priči.